Stavi ulja, pa valjda ćeš prvo jaja, pa onda virslo. Daj, Alex, ne seri, da. Reci, ko ti je to rekao i završit ćemo priču. Pa eto, onda ako ona nešto kaže, onda ona vrti priču. Ja bi rekao. Evo ja ne znam. Je laži ona. Laži. Što neka zvoli? Laži. Ili laži taj koji njoj rekao. Onda laži taj neko. Onda laži taj neko koji njoj rekao. Ja nisam budala, pa znam ja. Bože dragi. A meni je sve svakako plus. Šta god ja uradim, meni je plus. Zato što sam iskren. I zato što ne lažem. Okej, okay, da ja lažem, a da se vani to zna da sam se ja čuo, pa ja bih ovdje popušio, znaš kako. Ali to nije istina, ovo je čisto. Kako se može znati? Pa kako onda ona zna? O čemu priča? Kako se može to znati? A još jača priča, Buraz, da je ona to znala. Koji kurac onda ona priča ne, sa mnom? Ne, nema sa mnom ti tako priča. Mogla biti oko Boris, izvim ljubav. Mogla biti oko Boris, možda ti ne neći viš pičku. Pa mogu, zato što ti mene danima jebi. Ja kažem reći, pa ti onda reći su to puta. Pa rekao si mi gore, pa rekao si mi gore. Pa rekao si mi gore. Rekao si mi gore. Izvim se za ono. Izvim se ti mene. Pa ja, izvim se ti mene, sve sam tebe. Daj, baj. Što bi se ja tebe izvinu? Pa zato što si rekao gore u stvar milion puta. Ti nego ja mom djetetu. A ko je tebi djete spomenuo? Jesam ja spomenuo? Moje djete gleda ovo, ti kažeš da ja lično... Ovo, eto, moji ne gledaju, Buraz, šta? Ja tebi... Ne možeš, izviniš se ti mene, izvini se ja tebe. Ti si mene prvi uvrijedio. Ja sam 20 puni godina stavio. Ja mogu unuk da mu bude. Ne možeš. Izvini se, on tebi čao. Šta si pa nije. Ba, dvojica je glupo. A sad idem, a reći ko ti je rekao. Onda vrtiš priču. Evo ja vrtim priču. Evo ti, ti se nisi čuo. Ti se nisi čuo, nisam čijom podrškom. A što si pričala sa mnom kad to znala? Nisam ti znala za plan. A što ja imam s njim, to je budala jedna. Čuo se, kunem. Ali to je ista za me, on je meni prvi rekao da ja budem s njom. On mi je prvi rekao. Pa eto, još menadžer njemu govori da on bude sam. Ali slaš koliko ću ga poslušat će bi. A tako mi se približio. Ne zbog toga. Jer mu je rekao menadžer. Ne, nisam. Rekao ti menadžer da mi se približiš kad raskinem s Filipom. Pa nisam ja budala. Jeste. Ne, nije. Jeste. To je Miljana rekla. Ne bi bila te ovo, zato ja stignu. Jajno. Što